početku ove svečanosti, čast mi je i zadovoljstvo da predstavim specijalne goste večeras. Mnogi od vas ne znaju, a pre nego što se pojave ovde na sceni, ja moram da kažem da je ova bina i suviše dobra, nije kao u Beogradu, nego je bolja. Sa nama su dečaci u kojima se mnogo priča, osvajači medalja u Kazahstanu, najbolji matematičari i fizičari. Pre svega bih želeo da se zahvalim Prirodnjačkom centru Svilajnac i celom gradu i opštini što su nas uopšte pozvali i time potvrdili kao naš uspeh i rad da smo stvarno za dobru stvar radili i eto, hvala vam svima na pozivu. Dušane, hvala. Evo, ja također se zahvaljujem Prirodnjačkom centru i gradu Svilajncu, hvala vam puno. Teško, kao i svako međunarodno takmičenje jeste bilo. Bilo je 450 učenika, znači, bilo je Rusa, Sovjetski savez, bivše države i tako, znači, Bugari, Rumuni. Šta je teže, Dušane, fizika ili matematika, šta kažeš? Pa ne znam, to kako bi ko rekao, ja bih rekao je teže matematika, a sad, opet i fizika zapravo i nije to je opet samo matematika primenjena na prirodne pojave. Eto, Svilajnac je pokazao da za vas dvojicu i za vaše drugare ovde na ovoj bini ima mesta. Tamo u Beogradu je nije bilo, ali neka, bit će bolje. A drago nam je da eto, ima neko ko prati naš uspeh i ko misli da mi vredimo i da naš trud znači nešto. Nažalost, eto, nismo imali priliku da se pojavimo na balkonu u Beogradu, ali šta sad, moramo da nastavimo dalje, idemo. Potrudit ćemo se da bude još dosta prilika. Thank you.